Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Iskreno, od kada je počela pandemija, jedna od stvari koje mi najviše nedostaje je odlazak u bioskop. Da se razumemo, nedostaje mi sam čin odlaska u bioskop i to mi nedostaje više, da budem iskren. Ali da se ne lažemo, nedostaje mi i gledanje filma na velikom platnu. To jednostavno ne može ništa da zameni. Da li postoji alternativa? A nađemo i uvek, naravno da postoji. Da li je pristupačna? Naravno da nije. Da li je jeftinija od kupovine celog bioskopa? Neuporedivo jeftinije. Da li je ugođaj sličan? Jeste, jako je sličan. I upravo tu počinje priča o BenQ TK810 4K projektoru. Krenimo od propratnog paketa u kome dolazi sledeće. Naponski kabel u dužini od 3 metra što je sjajno. Daljinski upravljač izrade i ergonomija na visokom nivou, 2 3A baterije za daljinac, detaljno korisničko uputstvo u papirnoj formi, ali i disk sa uputstvom u digitalnoj formi. I na kraju, tu je i USB, Wi-Fi / Bluetooth dongle, koji se by the way jednostavno instalira odšrafljivanjem 2 šrafa i skidanjem zaštitnog poklopca. Inače, zamena lampe je takođe jednostavna i dovoljno je skinuti ovaj zaštitni samolepljivi film i odšrafiti par šrafova. Kada smo kod lampe, ona može da radi u 3 moda: Normal, Eco i Smart Eco, a u odnosu na mod je i projektovani broj radnih sati. Iskreno, u zamračnoj prostoriji jedva da smo primetili razliku između modova, pa ako nas pitate, Smart Eco mod all the way. Dizajn projektora je odličan i lako će se uklopiti u bilo koje okruženje i nema prevelike dimenzije. Konektivnost je zaista dobra, a od konektora bismo izdvojili 2 HDMI-a, od kojih svaki ima HDCP 2.2 podršku, te USB 3.0 konektor za multimediju, recimo preključite neki hard disk ili USB flash i slično. U suštini, projektor će prepoznati skoro svaki fajl, uključujući i Word, PDF i slične fajlove, tako da, iako ovaj projektor ima multimedijalno srce, može bez problema se koristi i u druge svrhe. Projektor će sve što je na istoj Wi-Fi mreži sam prepoznati. U našem slučaju to je bio Plexi Media server našeg NAS-a, što je samo po sebi sjajno i što je najbitnije transparentno za krajnjeg korisnika. Kako je reč o pametnom multimedijalnom projektoru zasnovanom na Androidu, praktično imate neograničene mogućnosti. Možete downloadovati gomilu aplikacije putem Aptoid Store-a, pa između ostalog i YouTube, Netflix, Plexi App, Kodi, itd. itd. Jednostavno rečeno, sve što iole vredi od aplikacija ovde ćete sigurno pronaći. Gornja strana je rezervisana za BenQ standardni layout tastera, tako da vam praktično daljinski upravljač nije ni potreban. Komunikacija sa daljinskim upravljačem je izvedena putem infrareda, a postoje 2 senzora, to jest jedan gore i drugi napred, te nismo imali nikakvih problema u toj komunikaciji, što je jako bitno i zna opasno da smara. Ovde to jednostavno nije slučaj. Daljinac nudi par nekih pogodnosti kao što je kretanje miša po operativnom sistemu, doduše u koracima putem strelicama na daljinskom upravljaču, ali ako pak želite dosta fluidni rad, tu je uvek mogućnost downloada BenQ Smart Control aplikacije sa Play Store-a i to zaista radi sjajno, jer postoje 2 opcije: D-pad i mouse. U ostalom, pogledajte kako to funkcioniše. Suština je da se sa mišem krećete veoma brzo, dok sa druge strane na telefonu možete neki tekst da otkucate isto tako brzo. Jedan od načina unosa komandi je putem glasa, to je s pozivanjem Google asistenta putem daljinskog upravljača. Dovoljno je zadržati zeleni taster i izgovoriti šta tačno želite. Iskren da budem, efikasnost ovoga je diskutabilna, jer ovako izgleda uspešni unos glasom. What's the temperature? The current temperature in Belgrade is 73 degrees. Okay, Google. Tell me a joke. What's the first thing a monster eats after he's had his teeth checked? The dentist. Ali je bilo mnogo više neuspešnih, pa poslušajmo i to. Okay, Google. Search for A, X, E. My apologies. I don't understand. Space Odyssey.
I found a few Aldi locations near you. The first one is Aldi Du at Carador de Šta Aldi, Vermine, brate? Manchego. Šta The second Aldi? one is Aldi at Szeged, Maravros Kakav bre Aldi? Projektor je u radu poprilično tih, a merili smo sa udaljenosti od 5 cm kada je lampa radila u eko modu, gde je projektor zabeležio oko 47 decibela, što je ekvivalent buci od oko 21 decibela sa 1 metra udaljenosti, odnosno oko 15 decibela sa 2 metra udaljenosti. U suštini, zvuk projektora će uvijek poklopiti zvuk integrisanog zvučnika u projektoru čija je snaga 5 W. Pa poslušajmo kako on zvuči u radu. Moreno je moj doktor Dre, producent koji razume sve. Nisam Ice Cube, nemam taj flow, ali imam želju da objasnim ko je bio on. Buntovnik, isto kao i ja, nisam lažni. Dakle, sasvim korektan zvučnik i dovoljno glasan za YouTube, za igranje PES-a s rotacijama FIFA i sl. Zahvaljujući Wi-Fi Bluetooth modulu, odnosno donglu, projektor možete priključiti lako na neki Bluetooth soundbar. Mi recimo imamo jedan takav, u pitanju je 2.1 soundbar sistem, a uz dijagonalu projektora zaista smo dobili osjećaj kao da smo u bioskopu prilikom gledanja filmova. I tu dolazimo do one najbitnije stavke, a to je prikaz. Reč je o projektoru koji ima rezoluciju od 3840 x 2160 piksela pri osvežavanju od 60 Hz, odnosno 1920 x 1080 piksela pri osvežavanju do 120 Hz. Doduše, samo u 3D modu za koji su vam potrebne aktivne naočare. Projekcija je zasnovana na DLP UHD tehnologiji koja u ovom slučaju isporučuje 8,3 miliona piksela, a već ranije smo pričali o ovoj tehnologiji, ali ajde, idemo opet. U suštini, sistemom ogledala, brzim prebacivanjem između tih ogledala, pričamo bukvalno o brzini svetlosti, te DMD čipu nativne rezolucije 2716 x 1528 piksela, odnosno 1920 x 1080 piksela, te njihovim dupliranjem, odnosno učetvorostručavanjem, se ostvaruje ta specifikacija od 8,3 miliona piksela, što je više nego dovoljno za 4K prikaz. Reference radi, Tri-LCD tehnologija koja je pandan Texas Instrument Pixel Shifting tehnologiji, koju smo upravo opisali, proizvodi 4,1 miliona piksela, što je i dalje dovoljno za 4K, ali nije oštro kao DLP UHD. TK810 koristi Texas Instrument 4K 0,47 inch chipset, to jest praktično učetvorostručuje Full HD signal DMD čipa. Ok, Dule, smorio si nas, ne znamo više ni što ovo znači, šta to znači u praksi uopšte? Bitno je da se razume da ovo nije short throw projektor i da je potrebno da za najbolje rezultate ga malo više odaljite od projektorskog zida, odnosno to nekog platna ili šta god. Najbolje rezultate smo dobili sa daljine od oko 3,5 metra, gde sam ja, kao što vidite, žonglirao sa projektorom, ali je tada tekst zaista bio čitak i pikseli oštri. Inače, za dijagonalu od 100 inča potrebno je tačno 3,29 metara, ali smo mi ipak najbolje rezultate dobili sa malo većeg rastojanja, to jest oko 4 metra. U suprotnom, to jest ako ste preblizu platnu, slika će izgledati mutnjikavo, to jest DPD čip neće moći da razvije svaki piksel i preklapaće se malo. To nije problem za filmsku projekciju, ali recimo za desktop, neki sitan tekst i slično, pa jeste, pogledajte samo. Dakle, ovom projektoru morate dati prostora. Međutim, kada mu se da prostora, zaista će vas nagraditi oštrom slikom i koloritom koji isporučuje 92% Rec 709 filmskog standarda. Kada se na to doda HDR10 mogućnost, tako je ovaj projektor i HDR ready, i dovoljno jako osvetljenje, nema greške. Zaista je bilo uživanje gledati filmove i HDR sadržaj na ovom projektoru. Jednostavno rečeno, pravo pravcato uživanje. Ne znam da li sam vam rekao, ali baš smo uživali. Ok, sad sam vam rekao 3 puta, ali moram da naglasim jer je zaista tako. Međutim, nismo uživali samo u filmovima, uživali smo i u sportskom sadržaju i na tako velikoj dijagonali to je bilo zaista posebno iskustvo. Najbolja stvar je što ovaj projektor bez problema možete da koristite u osvetljenoj prostoriji, čak i pri dnevnom svetlu. Pa smo ga poredili sa TV-om koji ima neverovatnih 2000 niti osvetljenja, to je baš mnogo. I okej, po dnevnom svetlu se vidi razlika u kontrastu, ali je slika i dalje i tekako upotrebljiva. Ali u mraku skoro da nema razlike. A tu ne treba zaboraviti da je TV jednostavno limitiran na 55 inča, što nije malo, ali projektor može da ispuca sliku, da se tako izrazim, do 150 inča, a tu dijagonalu TV jednostavno ne može da pobedi.
Odnosno, ne može ništa osim bioskopa. Pored svega navedenog, TK810 posjeduje Lumi Expert ambijentalni senzor, pa će u odnosu na osvetljenje prostorije sam podešavati snagu lampe, to jest osvetljenost, što je samo po sebi sjajno jer čuva i lampu i vaše oči. Kako je reč o Android operativnom sistemu, u opisu toga se nećemo previše zadržavati, mada smo prošli najbitnije. Jer je to zaista nemoguće, odnosno jeste moguće, ali ne želimo da recenzija traje 2 sata. Suština je da je BenQ TK810 zaista moćna multimedijalna mašina, koja je između ostalog i odličan 4K projektor. S obzirom na to šta pruža, cena mu je apsolutno opravdana i zaista je odlična dugoročna investicija. Iskreni da budemo, razmišljamo o kupovini jednog za pećinu, odnosno naš studio. A to sve pogotovo sada ima smisla u vremenima kada smo više kod kuće nego ranije. Iz tog razloga je zavredneo X-Diamond i Advanced Design priznanja i ima našu toplu preporuku. Moje ime Dule, na X-Forum znate ko Animan, a mi se uskoro vidimo i čujemo u nekom novom klipu, recenziju, šta god to bilo. Ćao se!